Jeste. Samo sekund, pošto ćemo morati da pišemo vreme, pamtimo vreme. Aha, evo ga. Sekund. Klik, klik. Klik i još jedan klik. To su dva klika. I evo nas. Dakle, vi se pitate zašto sam ja počeo snimanje, a nisam obrisao tablu. Zato što sam krenuo da brišem tablu, a onda se ispostavilo da sam zaboravio nešto da vam kažem što mislim da je važno. Dakle, šta je bio cilj? Formirali smo matrice nešto malo drugačije nego ranije. Uveo sam ove dve vertikalne crte koje kažu gde se menja znak, gde je znak jednakosti. No big deal, mogli ste u bilo kojoj varijanti da to tretirate, da ga prebacite, da bude sve jednako nuli, da prebacite te dve crte ovde, to nije značaj. Zašto sam ponovio celu priču? Ponovio sam zbog toga što smo krenuli sa pivotovanjem. Cilj je bio da napravimo jediničnu matricu ovde. Nastao je problem zato što ovde nismo imali pivot. Kad nemate pivot, nemate čime da izbijete ove gornje članove. Do njih, sklarećem, uopšte nije ni bilo, jer smo sa reorderovanjem to postigli. Sad, šta se događa? Reorderovanje je prebacilo ovo minus jedan gore na vrh. Dakle, to je ono što smo postigli sa tim. Šta je problem? Problem je što ustanoviti da je nešto tačno nula numerički jeste teško. Zato što može nešto da bude veličina koja je bliska nuli, a nije nula, a može zaista da bude nula. I to je večiti problem kad radite numeriku. To se vodi kao dosta težak problem numerički da sa sigurnošću odredite rang matrice. Zato što radite sa približnim brojevima. I onda morate da znate kolika je greška, koliko vi možete da tolerišete neki broj koji je malko različit od nule, a da ga smatrate za nulu. Dakle, to je potencijalni problem koji ja neću dirati, to je problem numeričke analize, ali da znate da ustanovljavanje da je ovo zaista nula je glavna stvar koja vas u programiranju maltretira. Neki programi to imaju bolje urađeno, neki lošije. Najbolje mi se čini mi se da je najbolje da učite već na gotovim rešenjima, a ne da izmišljate neku toplu vodu. Ako čak i postoji neki razlog da modifikujete rešenje, da uvodite svoje rešenje, to uradite tek pošto ste proučili postojeće rešenje. Ono što sam video to je da je Octave meni jako dobar sa algoritmom za ovde, a začudo kod Pythona nisam našao toliko zgodne algoritme kao kod Octave-a, zato i koristim različite biblioteke i različite programe. Naravno, to će se vremenom menjati, ovaj zaključak nije večan, može biti da je već sada zastareo i da vam pričam rezultate od nekog mog istraživanja od pre godinu dana. Ok, naš sledeći korak je da vidimo šta će da se desi u slučaju da ja uzmem krpu, dakle, u slučaju da ovde nije kondenzator, dakle, ovog otpornika neće biti, naravno. I promenit ćemo stvari tako da neće biti ovde kondenzator, nego će biti kalan. Induktivnost tijela. Šta je cilj? Cilj je da vidimo kako će nam to izmeniti matrice, kako će nam to izmeniti karakteristike elemenata i kako ćemo da dobijemo odziv ovoga kola. Uočite nešto. Promena tipa elementa nije promenila ništa u kolu što se tiče Kirchhoffovih zakona za struje. Nije promenila ništa što se tiče Kirchhoffovih zakona za napone, njih neću da pišem ponovno. Nije promenila karakteristiku prvog elementa, ali je promenila karakteristiku drugog elementa. Dakle, to više nije kondenzator, nego je kalem. A kalem ima karakteristiku da je L puta D, to je I2, dakle, gran je 2, DI2 po DD minus U2 jednako 0. Ok? Dakle, to nam je sada karakteristika elementa i to je jedina promena. Preostale četiri jednačine su ostale iste. Broj čvorova je ostao isti, topologija mreže je ostala ista, broj grana je ostao isti, veličina tablo modela je ostala ista. Naravno, šta se promenilo? Promenio se x vektor. U x vektoru više nije U2, nego je I2. Dakle, promenljiva na koju deluje izvod po vremenu. Dakle, tu će da bude sada I2. Ulazni vektor će i dalje biti E samo, ništa više, i sad naravno Y vektor će sadržati I1, neće sadržati I2, nego će sadržati U1, U2 i ostaće V1. Dakle, peta promenljiva, tako je I2, I1, U1, U2, V1, to je to. I sada to imamo. Naravno, u skladu sa tim morat ćemo da napišemo jednačine, ali za to ću da obrišem tablu, cilj nam je da dobijemo klasične jednačine stanja.
Dakle, gde ću da brišem, odavde pa na dole, vi ćete imati ovo, neke snimke, šta god, tako da to sada više nije problem. The right hand side 5 puta, to smo završili, ok, to je to, ja sada brišem table, važi i pauza za brisanje table. Ok, table su obrisane, pa možemo da nastavimo. Dakle, nastavak sa obrisanim tablama, dakle, počinjemo. Prvo što ćemo da izlistamo, to je DI2 po DT. Dakle, tu će da bude prva kolona. Nju će da napada od X vektora sve što je, od DX vektora sve što je. Dakle, ovo će biti DX vektor po DT. Onda idu komponente Y vektora, to je I1, U2, U1, pardon, U2, V1. Ok? I to smo završili. I sad, posle toga, dakle, to hoćemo da izrazimo, dakle, hoćemo da nam to budu naše nepoznate po kojima ćemo da rešimo. Okay. Ja ću ovo samo da označim, da je y vektor. I sad, ovde će da ide naša matrica, a ovde će da ide znak jednakosti. I sad, šta će da bude na right hand side? Prvo ćemo da stavimo x vektor, a to je i2, dakle, to je x vektor, i onda ide u vektor, a to će biti e od t. To je u vektor. Dakle, to je sve što ima od elemenata u vektor. I tu će da bude naša matrica. Ok. I sad, ostalo je popunjavanje. Ajde da počnemo. Ajde da ne radim reordering, nego da odmah uradim na pamet prvi korak. Da počnemo od kraja. Dakle, da ne idem sistematski, nego da napišem prvo da je L DI2 po DT, dakle ovde je L, jer to bi ovako onako reorderovanje morao da rešim. Pa onda ide na U2 minus 1, minus 1, tačka, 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 tačka. 1, 2, 3, 4, 5, sve u redu. Onda, koje je sledeće značenje? Sad ću da ovo napišem redom, pa šta bude? Dakle, I1 plus I2 je jednako nuli. Dakle, I1, dobro, I1, okej. Okay. Pa onda plus i2. i2 treba da prebacim na desnu stranu, znači ovde će biti minus 1, tako. Tačka, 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 zato što sam ga prebacio na desnu stranu. Onda u1 minus v1 je jednako nuli, dakle u1, dakle ovde je 1, na v1 minus 1, tačka, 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 tačka. Ok. Onda šta imamo? Imamo u2 minus v1, dakle 1, minus 1, tačka, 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 tačka. Onda U1 je jednako E od T. U1, to je poslednje načine, dakle 1, tačka, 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 i evo ga ovde 1, ok? I sad evo kako izgleda naša matrica koju svodimo na reduced row echelon formu. Dakle, ideja je da ovde dobijemo jediničnu matricu, da po dijagonali dobijemo jedinice, odnosno da ceo ovaj kvadratni deo naše velike matrice bude jedinična matrica. Ja sam namerno uradio reordering tako što sam prvo napisao ovu jednačinu, zato što nemam šta da pivotujem, ovo mi je već pivot. Dakle, ja mogu da izvršim normalizaciju, da pivot bude jedinica, dakle da podelim taj prvi row, prvu vrstu sa L, međutim to neću da radim, jer ću posle morati da množim sa L kada budem nešto izbijao ili tako nešto, dakle neka mi stoji ovde minus 1, posle ću na kraju to da podelim, da normalizujem. Ne vidim baš sad jasno šta će da se zakomplikuje, ali imam osjećaj da će da se zakomplikuje potencijalno, prema tome jer ću ovu minus 1 morati da izbijem. Hoću da mi ovde bude L i onda samo ono što je ostalo da podelim sa L. Ok, prvi pivot rešen. Drugi pivot, kao što vidite, je rešen. Da li možemo još nešto da uradimo što se pivota tiče? Možemo da uradimo. Pazite šta ću sada da uradim. Ja ću da zamenim ove dve jednačine. Zašto ću da ih zamenim? Da ne bih radio ništa. Dakle, ovde će da mi bude jedinica i jedinica ostaju. Ovde će da mi bude minus 1. Ovde će da mi bude tačka. Da tako. A onda šta imam dalje? Ovde mi je 1, to 1 moram da popnem gore. Evo ga 1 i ovde ću da stavim tačku. Možda i nisam morao to da radim tako, ali je učinilo mi se u tom trenutku jednostavno. Baš. Dakle, sada imam pivot. Evo ga. Međutim, nemam čistu situaciju. Gore imam čistu iznad, ali nemam čistu ispod. Prvo radite ispod, pa onda očistite iznad.
da ne biste prljali gore kada vam nije čisto dole. Dakle, morate da imate sa leve strane nule sve da biste gore radili, a da ne pokvarite strukturu gornje trougaone matrice. Ok. Šta sad uradim? Ove ću da pomnožim sa minus 1 i da dodam do. I šta će da bude? Dobit ću ovakvu matricu. Hop. Dakle, L koji je pivot ostaje tačka, tačka. E, ovde ide tačka, pa ide minus 1 koji ćemo morati da čistimo, tačka. Tačka, tačka. Ok, onda idemo dalje. Ovde će da ide jedinica koja je pivot, ovde je tačka, tačka, tačka. Sad je ovde bitno da se ove tačke lepo ravnaju jer će da nastane zabuna inače. Onda ide, samo polako, tri su tačke, samo polako, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E, vidite, tu je napravljena greška. Dakle, jedna tačka ima viška, ništa. Ovo su uobičajene stvari koje se događaju ovde, u ovakvim situacijama, računske greške. Najvažnije je da se otkriju odmah, da ne propagiraju, jer što više propagira, to se teže otklanja posle. Dakle, evo ga, L, to prepisuje. Pa jedna tačka, druga tačka, treća tačka. Treća tačka nije tačka, nego minus 1. Evo ga, minus 1, pa je ovo tačka. Pa onda ovde ide jednako, tačka, tačka, ta se ne mene. Tačka, 1, tačka, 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 ok. Minus 1, tačka, ok, i to smo završili. Onda, tačka, tačka, 1, to smo rešili, tačka, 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 1, ok. E, dobro. E sad vidimo šta radimo dalje. Row ispod, ne diramo ništa. Tačka, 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 1, minus 1, tačka, tačka. Ja više ni ne sećam se od čega mi potiče ta jednačina. Jeste, to je zakon za napone za U2. Važi i šta uradimo? Ovo pomnožimo sa minus 1 i dodajemo do ove. Dakle, ovde će da bude tačka, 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 tačka i ovde ostaje minus 1. Dakle, dodajemo dole, evo ga i ovo smo pomnožili sa minus 1, ovde bude tačka i ovde bude minus 1. Evo ga, to je to. Dakle, šta smo uradili? Malo nam se dopunila matrica, dakle, ovde smo dobili minus 1, ali smo izbili dole jedinicu. Evo nas. To je to. Ovo, naravno, je idealno da se uprogramira. Sledeća stvar koju ću ja da uradim on the fly, neću ništa da posebno komentarišem, jeste da ovde pomnožim sa minus 1 celu jednačinu, što mi rešava stvar. E, vidim što još imam ovde da uradim. Imam da uradim sledeće. Imam da uradim izbijanje ove jedinice ovde gore, u minus 1. Da li to mogu da uradim sa ovim pivotom? Mogu to da uradim sa tim pivotom i to mogu da uradim relativno lako. Da li da koristim još jednu, koristit ću, probat ću da napakujem još jednu matricu ovde dole, dakle L će da bude ovde. Dakle, matrica će da bude ovako, mnogo je lakše da su jedna ispod druge nego da prenosim na drugu tablu. Dakle, ovde će da ide tačka. Ovo dodajem gore, tako. Tačka, tačka, 1 minus 1 daju 0, tačka, i šta će da se desi, ovde će da bude jedinica. Ta jedinica će malo da mi kvari stvari, pardon, šta dodajem, ne jedinica, nego minus jedinica, samo sekund. Bolje mi je da je minus jedinica nego jedinica, vidjet ćete kasnije. Dakle, minus 1 se penje gore, minus 1, važi. Kao što vidite, jedan visoko neintelektualni posao i ovde tačka tačka ostaje, zato što ovde je tačka tačka, važi. To smo završili. Sada pakujemo dalje. Tačka, 1, tačka, tačka, tačka. Minus 1, tačka. Tačka, tačka, 1, tačka, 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 1. Tačka, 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 1. E, sad da vidimo šta radimo dalje. Dakle, dalje, sledeći korak je, dakle, ovo smo, ups, ovo smo završili. Kada smo to završili, ovde dole, imamo pivot, je li tako? Taj pivot ću ipak na sledećem koraku da sredim, dakle ovde će da bude minus 1, ok? Nisam Bog zna šta uradio sa ovom matricom, ali ajde, mogu sam možda još jedan korak da uradim, ali nema veze sada. Tačka, tačka,
tačka, tačka, tačka, tačka, i ovde imam jedinicu. Dakle, imam čist pivot ovde. To je ono što sam rekao, kad radite pivotovanje, i ovde ide tačka, i ovde ide jedna. Sada ja sam dobro prepisao, jesam, ok. To je to. To je što sam rekao, kad radite sa Kirchhoffovim zakonima, jako je zgodno kad su ovi brojevi integeri. Dakle, tada nema problema sa numeričkom greškom. Međutim, ako pređete u float domen, onaj problem, da li je nešto baš nula ili je blisko nuli, ostaje problem. Šta je ostao sledeći korak? Sledeći korak je ovim pivotom da izbijem ovo minus 1 i ovo minus 1. Zato je bilo zgodno da tu budu minus jedinice, jer ću ovu vrstu da dodam na ta dva mesta. I šta ću dobijem? Dobit ću ovakvu matricu. Ovde će biti, sam da izvučem vertikalnu crtu, L. Pa onda ide 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pa onda ide minus 1, ali taj minus 1, kad mu dodate 1, će da bude 0. Dakle, tu će da bude tačka i ovde će da bude znak jednakosti, baš. Onda, posle toga, šta ide? Ovo ste dodali ovde, bit će tačka, pa onda jedinicu dodate gore, to će da bude jedinica. To je prva jednačina. Ona može da se čas posle normalizuje, ali to neću da radim sad, to ću mu posle da uradim ovako. Ok, i onda mi ovde može da se spusti ograničenje, ram za matricu. Onda ide tačka, pa jedinica koja je pivot, pa onda idu tri tačke, 1, 2, 3, pa onda ide minus 1, minus 1, i onda ovde ide tačka. Onda idu dve tačke, tačka, tačka, pa ide jedinica, pa ide tačka, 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 pa onda ide tačka 1. Ok? Vjerojatno neka naponska jednačina. Pa onda ide... jesam ja to uradio već? Nisam. Aha, dobro. Tačka, tačka. Tri tačke, ili tako? Tačka, tačka, pa još jedna tačka i ovde ide jedinica. I sad ono što sa pivotom izbijamo... Aha, to sam već izbijao gore, ali nisam izbio ovde. Dakle, dodam ovde jedinicu i šta će bude? Nula. Dakle, tačka. I onda imam tačka i još jednu jedinicu. Okej. Dakle, ovo za sada, ovo su vjerovatno neke struje, a ovo za sada izgleda dosta dobro, ovo je vjerovatno napon koji su jednaki, evo, dobro. I šta imamo još? Imamo poslednju jednačinu, dakle tu je jedinica, poslednja jednačina je, evo ga, četiri tačke, 1, 2, 3, 4, evo je jedinica, i onda šta imam? Imam ovde tačku i ovde imam jedinicu. Ok, eto. A, kad smo ovo završili, šta možemo još da uradimo? To je ono što sam vam rekao, normalizacija. Podelit ću gornju prvu jednačinu sa L. Dakle, to uradim tako. Ovde mi bude 1. Ovo malo popravim. I ovde neće biti jedinica, nego će biti 1 kroz L. Ok. I sad, ovo je bio potpuno regularan slučaj. To je potpuno regularan slučaj koji je bio tolike dimenzije da sam ja tu dimenziju mogao lako, ručno da uradim algoritam. Ovaj algoritam je podesan za mašinu, nije podesan za čoveka. Dakle, ljudi će se u ovom izgubiti, to je toliko dosadan posao da je to strašno. Međutim, vi kad napišete program, program to samelje čas posla, pogotovo u regularnim situacijama gde možete da svedete na jediničnu matricu, onu matricu koju treba da svedete. Dakle, evo ga ovde, je bilo DI2, po dt, samo da to prepišem, što je, to se obično piše čak i kao dx vektor, sa ovim velikim d, dakle veliko d je isto što i d po dt. Dakle, to je jedan ovako uobičajeni način pisanja u teoriji električnih kola, lakše je da se piše manje simbola. Onda, kako su išli simboli? Išli su i1, raspored i1, u1, u2, v1. Pa je ovo bio y vektor. Tu piše gore y vektor, malo pada senka, to je onda ovde sa desne strane, ovde i2, koji je x vektor, i ovde je e od t, koje je u vektor. Ok. Dobili smo jediničnu matricu. Šta je ovde šta? Aha, aha, aha. Pogledajte ovo. Ovo je vaša A matrica. Dakle, to je A, da je ovako označeno. Ovo je vaša B matrica. Ovo je vaša C matrica. I ovo
i vaša D matrica. Ok, to je to. Dakle, nije sa LB, nego ovo oznaka da je u pitanju B matrice. Čekajte malo drugačije da vam označim te matrice, jer kad neko to bude gledao posle nekog vremena će da se izgubi šta je šta. Dakle, ovako. Sad smo ih samo identifikovali. Evo vidite kako numerički postupak, jedan glupi algoritam, može da vam da rezultat. Dakle, evo ga ovde A, B, C, D. I vodite računa o tome da algoritmi koji su pogodni za mašine i algoritmi koji su pogodni za ljude su različiti. Za neke algoritme su ljudi dobri, za neke su baš loši. Ok. To je to. Aha. Znači, vaša A matrica je jednaka nula. Vrlo neobično. Vaša B matrica je jednaka 1 kroz L. Vaša C matrica, ajde da je napišemo jednom, pošto više nećemo nikada, vam ima četiri vrste, dakle, minus jedan, tačka, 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 ok? I vaša D matrica je jednaka tačka, jedan, jedan, jedan. To je to. E, ajde da vidimo sada šta nam te jednačine kažu i koje su posledice svega toga. Dakle, da li smo dobili pretpostavljeni oblik? Da, jesmo. Je li ima algebarske degeneracije? Nema. Dakle, u svakoj koloni smo našli pivot, pivoti su bili tačno na adresama gde treba da budu i levi deo matrice smo uspeli da svedemo na jediničnu matricu. Ono što je ostalo u desnom delu matrice su zapravo je blok matrica koja se sastoji iz modela stanja, od matrica A, B, C i D. Ok, to je to. Šta je bilo sledeće pitanje? Sljedeće pitanje je bilo da napišemo te jednačine u skalarnoj formi. Ajde da vidimo šta kaže skalarna forma. Kaže ovako, da je di2 po dt jednako 1 kroz l puta e od t. Znači, 1 kroz l puta e od t. Aha, super. Dobro, to će mi biti važna jednačina. Druga jednačina kaže da je i1 jednako minus i2. Okej. I2 je promenljiva stanja, prema tome izlazna promenljiva je data kao promenljiva stanja, to mi kaže C matrica. Onda posle toga idu U1, U2 i V1, dakle U1, U2 i V1 i svi oni su jednaki, dakle tačno sam izveo E od T, E od T, E od T. Dakle, evo, to vam sve kaže ove tri jedinice. Dakle, to smo rešili. Dakle, koli ispravno rešeno, te smo jednačine mogli očas posla da napišemo. Međutim, šta je problem? Zašto se ovako komplikuje? Pa ne komplikuje se zbog ovakvih jednostavnih slučajeva. Za jednostavne slučajeve možete vi to... Uuu, svetlo ne valja ništa. Ja se izvinjam, zaboravio sam da uključim kako tako popravku osvjetljenja, jer neka mnogo velika popravka osvjetljenja poput ovoga dovodi do refleksije po tabli. Pa onda to ne ide, nego ćemo da idemo... To je sve nauka oko svetla, ali sam zaboravio, pošto ja vidim, a vi vidite možda nešto slabije. Excuse me. Događa se, ne možemo sad da snimamo ponovo samo zbog toga. Ok, dakle, što sam hteo da vam pokažem sad? Hteo sam da vam pokažem, prva stvar, ovo je kolo potpuno regularno, dakle nema algebarsku degeneraciju. Druga stvar, malo je čudno da je A matrica samo nula matrica, međutim i nije tako čudno. Hajde vidimo prvo ovako, sjećate se šta je bio eigenvalue problem? Eigenvalue problem kaže ovako. Ja tražim odziv usled početnih uslova. Odziv usled početnih uslova, to sam vam već pisao, kaže ovako. D x vektor po dt je jednako ax vektor plus bu vektor. Ok. Odziv usled početnih uslova. Početni uslovi su stanja početnog vektora, to je to. Pobude nema. Ako pobude nema, dakle radimo superpoziciju, ja ovaj deo stojam. I ostaje samo ax vektor. Ovo, ovaj deo, dakle matrica A, vam kaže sve o stabilnosti vašeg kola, o stabilnosti vašeg sistema. Kaže vam sve što se tiče odziva usled početnih uslova. Dakle, to je prilično zgodna stvar da izvršite redukciju svega što se tiče stabilnosti na samo jedan mali deo, na jedan konkretan parametar ovde. Ok, i onda vi pretpostavite, pošto je na tu temu bilo pitanje, objasnit ću vam ponovno. Dakle, postavlja se pitanje, a koje, šta može biti rešenje ovo? Rešenje ovoga može biti da je x vektor od t, dakle, metodom što se kaže educated guess, dakle, obrazovano pogađanje, dakle, nije baš onako bez veze da pogađate, nego znate već nešto, pa onda pokušate da pogodite. Dakle, x od t je jednako x nula vektor, ovo je nekakav vektor, puta e na st. Ja sada pretpostavljam da je to neko s, neka vrednost, neki broj. Kakav broj? Kompleksan broj, realan broj, šta god bilo, ali jedan broj.
a posle ćemo da vidimo da više brojeva u nekim slučajevima, ne u ovom slučaju, mogu to da zadovolje. Dakle, to je to. Vi pretpostavite to. Onda vam je dx vektor od t, ili ako više volite x vektor sa tačkom, jednako sx0 vektor e na st. Dakle, vaša jednačina postane sx0 vektor e na st, da je jednako ax0 vektor e na st. Ovo e na st je nekakva funkcija koja, ako je s neki kompleksan broj, može tu i tamo da bude jednaka nuli. Međutim, poenta je da ovo treba da važi za bilo koju vrednost t. Pa u tom slučaju će jako često ovo da ne bude jednako nuli. Prema tome, da bi važilo za svako t, ovo može da se skrati. I onda dobijete da je s x0 vektor minus ax0 vektor jednako nuli. Ta nula je nula vektora. Okay? U ovom slučaju će to biti skalar, bit će vektor dimenzije 1 puta 1. Ovo S je skalar koji množi vektor, a ovo je matrica koja množi vektor. Kako možete to da spakujete zajedno da izvučete x0? Tako što ćete ovdje napišete SI minus A. Ovo I je odgovarajuće dimenzije jedinična matrica. Puta x0 vektor, da je jednako 0 vektor. Kakav je ovo sistem jednačina? Ovo je sistem jednačina gde su ovo nekakvi koeficijenti. Ako znate šta je S, to je jedna matrica koeficijenata, brojeva. A ovo x0 su vaše nepoznate, dakle to su koordinate vektora. To je linearan sistem po koordinatama vektora i x0, ali to je homogen sistem. Homogen sistem može da ima rešenja kojih ima beskonačno, ne trivialno rešenje, ono uvijek ima trivialno rešenje. Ako stavite da je x0, svi su jednaki nuli, gotovo, dakle, to je trivialno rešenje. Ali ne trivialno rešenje može da postoji u slučaju da ova matrica nema pun rang, odnosno da je determinanta od si minus a jednaka nuli. Odakle ćete da dobijete karakteristični polinom, dakle, ova determinanta se svede na neki polinom od s, koji kad izjednačite sa nulom, iz toga dobijete s kao ove. Dakle, dobijete različite vrednosti parametra s za koje možete da imate rešenje koje je netrivialno. E, to je suština, to vam je spektar polova. Dakle, vama se polovi sistema nalaze tačno ovde. Dakle, rešenje, koreni karakterističnog polinoma su spektar polova sistema. To su sobstvene frekvencije sistema. Da se vratimo na naš konkretan primjer. Kaže ovako. S puta i, znači to je S puta matrica koja se drži samo jednu koordinatu 1, minus 0, tako, to je naša matrica. I mene interesuje njena determinanta da bude jednaka 0. Aha, to je S puta 1, to je S minus 0, tako to je S, determinanta toga je samo S, je tako, i jednako 0. I evo gde je vaš polo. Ovo kolo ima pol u nuli. Šta znači da ovo kolo ima pol u nuli? To znači da to kolo je u rezonanci kada je frekvencija E od T jednaka nuli. Ups, kako to? Za DC source je u rezonanci? Jeste. Zašto? Zato što uočite kolo koje izgleda ovako. Imate ovde nekakav E, imate ovde onaj čuveni R o kome je bilo priče, i imate ovde R. I vi kažete, aha, ja imam E koji je frekvencija nula. I to je DC kolo. I meni su odzivi svi jednosmerni. Je li tako? Sve je to jednosmerno. I nema problema. Dobit ćete da je I2 čuvena struja, dakle I2, odnosno IL, je jednako E kroz R. I to je vaš prinudni odziv. Međutim, u slučaju da R-a nema, da imate ovde samo E, da imate ovde kao L, šta će da se desi? Vama se kolo nalazi u rezonansi. Odnosno, imate da je I2 od t jednako, jednako i 2 od 0 plus e kroz l puta t. I to je vaš rezonantni odziv, ovo je onaj sekularni član. Dakle, vama, kad imate rezonansu, se pojavljuje odziv koji je ono što ste očekivali, dakle, neka sinusoida ili neka eksponencijala ili jednosmerni član, pomnoženo sa t. I to je ono što tera odziv u beskonačnost. Ok, ali vam poznate ovaj slučaj. Cela linear ripple aproksimacija je napravljena na taj način. Sam vidim kako stojim sa vremenom, da vidim. Stojim fantastično sa vremenom, pošto sam zaboravio da uključim posle brisanja table. Aha, dobro, pola sata, znači imaš 15 minuta. Važi. Dakle, cela linear ripple approximation je zasnovana na tome
Dakle, kao što vidite, taj sekularni član, ta rezonansa na jednosmernom slučaju, apsolutno nije teorija koja se nigde ne koristi. Dakle, to je direktan slučaj, direktan primer cele linear ripple aproksimacije koja nam je služila za sve square wave konvertore da ih analiziramo. Dakle, vidite koliko se to sve isprepletalo sada i koliko je to međusobno povezano. Ok, mislim da ću ovde da stanem i ja ću na sledećem času već da adresiram vaše domaće zadatke da vidim da li ću nešto da menjam u odnosu na ranije godine ili ne. Cilj ovoga je bio da vi imate formalni postupak koji možete čak i da uprogramirate, da se izborite sa sistemom jednačina stanja, da možete da dobijete sistem jednačina stanja. Takođe je cilj bio da vam pokažem kada se vidi, a u ovom slučaju se ne vide, u prethodnom se videlo, algebarska degeneracija, zato što će algebarske degeneracije biti često u energetskoj elektronici. To čak različitih nivoa, imaćete kolo drugog reda koje se redukuje do nultog reda. Dakle, i to su potpuno normalne i očekivane stvari za energetsku elektroniku. Šta se događa u tim slučajima? U tim slučajima propada koncepcija da je dx vektor po dt jednako ax plus du i da je y jednako cx plus du, nego se pojavi i du vektor po dt u vašim opcijima. Naravno, do kog reda će to da ide? Zavisi do kog reda imate algebarsku degeneraciju. To možete da zakomplikujete, sad čujeme Bože, i onda formule postaju komplikovane. Formalni sistem sam vezivao za ovo. A u slučajima kad imate algebarsku degeneraciju, ostavio sam mogućnost neformalnu, dakle nisam to hteo da formalizujem jer bi bilo suviše nekakvih formalnih jednačina koje se teško prate, da se vi snađete u konkretnom slučaju. Bitno je da razumete šta se događa i da vidite gde će da se pojavi problem. Eto, to je to. Ok, ovde završavam sa sistemom jednačina stanja, mislim da je sada to korektno obrađeno da možete da pratite dalje. Ok, pauza. Zabrisam tabel. Ok? Nastavljamo, samo sekund. Dobro. Dakle, sad širimo temu. Šta smo uradili do sada? Uradili smo tablo model, uradili smo modifikovanu modelnu analizu. Izbacio sam vam priču o koju nikada ni ne koristim, o konturnim strujama, jer zaista ni za što nisam nikad koristio, pa ne znam što bi vam je pričao. Priču sam radi neke kompletnosti, ali čemu to? Mislim, šta da pričam, kompletnosti radi nešto što ne koristim. Jer mnogo ima drugih stvari koje se mogu ispričati radi kompletnosti, a nikad ih nećete iskoristiti, pa ne vidim što bi konturne struje bilo izuzete. Dakle, šta smo radili do sada? Vodite računa šta mogu, dakle, to je pitanje koje meni nije palo na pamet, a Paolo Prandoni koji je držao na kurseri digitalnu elektroniku na EPFL-u u Lozani, postoji to pitanje, mislim da je mnogo dobro. Šta mogu da rade računari? Oni mogu da rešavaju aritmetiku, da rade aritmetiku integera konačne dužine. Sve ovo ostalo je malo proširena varijanta, dakle da imate racionalne brojeve, da imate floating point, down to earth, to se svodi na integere konačne dužine. Ok. Vi time predstavljate, pokušavate da predstavite realne brojeve i tu naravno nastaje problem da li je nešto baš nula ili nije nula, o čemu sam pričao na početku ovog časa. Da vidimo što mi možemo na taj način sa digitalnim računarima da rešavamo od kola. Linearna rezistivna kola smo nekoliko načina prošli već kako možemo da ih rešimo, numerički. Nikakav problem. Linearna rezistivna kola ne vide frekvenciju, nemaju početni uslov i radili smo ih prvo za DC izvore, što nije neki problem, a onda posle za vremenski promenljive izvore, tako što smo to set od T predstavili sa set 1, set 2, set 3, gde ovaj indeks, recimo K, predstavlja set od K puta T samplovanja. Dakle, imate neki period samplovanja. I vi tako u diskretnim tačkama rešavate tačku po tačku DC kolo, i ako ste rešili tačku po tačku DC kolo, vi ste napravili dosta dobar rezultat i dobili ste aproksimaciju odziva na vremenski promenljivu pobudu u ovim tačkama. Onda posle uzmete to, nacrtate neku liniju između ili ne crtate nikakvu liniju između, tačke su dovoljno guste da vam one sa dovoljnom preciznošću prikazuju vaš odziv. Dakle, ovo će biti 1, 2, 3, 4, 5 i to će biti, ovde će biti neko K opšte, dakle, u konkretnom slučaju ovde je šesta tačka. Dakle, na taj način u vremenskom domenu rešavate linearna rezistivna kola. Dakle, pitanje rešavanja u vremenskom domenu rezistivnih kola uopšte nije bitno. Potpuno problematično. Onda imamo Charlesa Proteusa Steinmetza, CPS, dakle fazorski račun koji vam je rešio ustaljeni prosto periodični režim. Vodite računa da
tu dobijate samo prinudni odziv, ne dobijate odziv usled početnih uslova. Bez obzira na to, ovo će nam biti prilično značajno prilikom analize stabilnosti, zato što na taj način možete da dobijete bode plot koji vam je dosta važan za analizu stabilnosti, o čemu će još biti reči. Onda imate ustaljen i složeno periodični režim, što vam je suma ovih prethodnih. Dakle, to je Fourier. Dakle, primjenite Fourierovu analizu i dobijete od ustaljenog prosto periodičnog ustaljen i složeno periodičnog. Odmah da vam kažem da sam oduševljen sa ovim nisam. Dakle, to je posao. To treba da se radi, da se sabi. Mislim, onako, nije nikakva mudrost, ali ima posla. Dakle, mora da se uprogramira to da uradite ustaljen i složeno periodični režim. Naravno, postoji još stvari koje se mogu rešiti na ovaj način. Može se rešavati i sa eksponencijalnim pobudama, E na ST, prinudni odziv. Pa se može nalaziti prinudni odziv za polinom od T, neki polinom, something, polinomskog tipa, puta E na ST. Dakle, to su eksponencijalne pobude. I na njih može da se primeni tehnika koju smo primenili do sada, da svedete na problem linearne algebre na rešavanje kola, odnosno rešavanje prinudnog odziva. Isto tako, vi možete simbolički da odredite odziv usled početnog uslova, odziv usled početnih uslova, primenom linearne algebre. Dakle, to sve može da se izvede. Ono što niko nije do sada pomenuo, to su nelinearna kola. Nelinarna kola su užas sama po sebi i ja sam tu pričao Richardu Feynmanu. Dakle, on je stalno pričao o tome kako zašto mi uopšte proučavamo linearne sisteme kad njih nigde nema, kad su svi nelinarni. Zato što njih jedine možemo da rešimo. Tako ćemo i ovde da pristupimo. Mi ćemo rešavanje nelinarnog kola da svedemo na rešavanje linearnog kola. I kako da pristupim tome, razmišljao sam i zaključio sam da je najbolje da pristupim sa jednim primjerom. A taj primjer je jednostavan da ne može jednostavnije biti. Imate diodu. Ta dioda ima karakteristiku, evo je ovde ID, ovde je plus minus VD, i neka bude da je ID jednako IS E na VD sa VT minus 1. Ovo je uobičajena jednačina, dakle, ono, da ne ciframo sada model da li ovde eta ili nije eta ili tako nešto, dovoljno jasno se vidi da je karakteristika nelinearna. Ok. I sad se postavlja pitanje, a kako da rešim kolo, a imate čak i radove neke naše, ne mogu sada baš to da vam pričam, koji su bili objavljivani o rešavanju ovog kola i silnom naukom oko rešavanja ovog kola, koje se inače lako rešava, to je rutinski, to je domaći zadatak. Evo jedna dioda, ona ima ovde plus minus VD, ovde ima IR, čekaj, nisam ovako napisao IR, ovo je E, dakle to će da bude čuvar 1, čuvar 2, grane su 2, 1 i dioda će biti treća grana. I za ovo čas posla možete da napišete tablo model. Dakle, da li da ga pišem ili da ga ne pišem? Mogu da ga napišem časko. Dakle, šta imam, koliki će biti tablo model? Dakle, nd je jednako 3, nn minus 1 je jednako 2, nt je jednako 2nb plus nn minus 1, što je jednako 2 put 3, 6, plus 2, što je jednako 8. 8 jednačina. Pazite, kulitsko kolo je 8 jednačina. Hajde vidimo šta će to da napravi. Napravit će ovako, i1 plus i2, i1 plus i2 je jednako 0. Pa onda ide minus i2, minus i2 plus i3 je jednako 0. Pa onda idu Kirchhoffovi zakoni za napon. Dakle, ovo je KZS. I njih ima nn minus 1, dakle 2. To je to. Onda, u1 minus V1 je jednako 0. U2 minus V1 plus V2 je jednako 0. U3 minus V2 je jednako 0. Tri grane, dakle NB je jednako 3, evo ih KZN. Dakle, kao što vidite, topološke jednačine metodom gledanja napisane. Kako crno stablo, graf, veoma jednostavno, prvolinijski, nema šta da mislim. Sledeća stvar, karakteristike elemenata. One kažu prvo ovako, da je U1 jednako E. Dakle, tu je pobuda, tu je right hand side vector. Drugo, da je U2 minus RI2 jednako 0. I sve do ove jednačine vam je linearno. Dakle, ovo su karakteristike elemenata. Ali tako vam je to u životu. Dovoljan je jedan nelinearni element da vam pokvari divno linearno kolo. A taj nelinearni element kaže da je I3, je li tako, to je treća struja, minus IS, E na
ovde da otvorim zagradu, u 3 kroz vt minus 1 jednako 0. Ok, to je to. Ova je jedina nelinearna. I sve ove divne linearne jednačine su potpuno propašćene zbog jedne nelinearne jednačine. Zašto sam ovo pisao? Pa pisao sam zbog toga što... Šta znam da radim? Znam da radim linearna rezistivna kola. Ok. Ako to znam, mogu ja kako ovu nelinearnu jednu jednačinu malo da zakrpim, da ona postane linearna i da na taj način rešim kolo? Može, ali ne baš tako jednostavno i ne u prvom potisu. Hajde vidimo kako ćemo da pristupimo tome. Kako biste ovo numerički rešili? Ovo inače nema plus form rešenja. Dakle, ovo kolo je odlično za pokazivanje zato što je suviše jednostavno, dakle maksimalno jednostavno, teško mogu da zamislim jednostavnije kolo, ali ovako jednostavno kolo nema closed form rešenja, nego mora numerički da se rešava. Hajde vidimo kako izgleda, kako bismo ovo rešili ručno. Dakle, kako vi razmišljate o tome šta ćete da radite. Aha. Ovde će da mi bude, recimo, kako kaže ovako izgleda, neka ovde bude struja diode, neka to bude i d, to će da bude i 3, a neka ovde bude u 3. Ok. I kako izgleda karakteristika elementa? Karakteristika elementa izgleda, ja počet da crtam kod energetske elektronice, ali ja sad pričam teoriju kola, izgleda otprilike ovako. Ajde kažemo tako. Mislim, ovo je malo karikirano, nije baš tako da liči ta eksponencijalna funkcija, ali kažemo da je to to. I pretpostavimo da su e i r neke vrednosti imaju, i kaže ovako, ako je struja i 3 jednaka 0, ovaj ostatak kola ja terenenim i dobijem da ako je i 3 jednako 0, tako, u je jednako e. A s druge strane, ako ovde šlusujem diodu, dobit ću da mi je i 3 kroz taj šlus, e kroz r. I ceo ostatak linearnog kola ja sam isteverenio i dobio sam ovo. Gde je moje rešenje? Moje rešenje je ovde. Okay. Ali zašto ja ne mogu to rešenje lako da nađem? Zato što imam odvratnu jednačinu ovde koja mi sve ove divne jednačine pokvari. Šta ću ja da uradim? Kažem ovako, ja ću da napravim sequence of events. I taj sequence of events će da bude ovako. Čekajte, ovo će to u 3, da to sam označio lepo, samo što mi je na ružnom mestu napisano. Sve je uređeno kako treba, ništa nemojte da brinete. Ovde je u 3. Sequence of events kaže ovako. Ja ovde se nalazim, recimo, sa nekakvom početnom tačkom. Aha. Pretpostavljam da mi je tu nekakvo rešenje koje sam ja pretpostavio. Odnosno, to nije rešenje, to je nekakva tačka na vašoj krivoj, na vašoj karakteristici elementa. Ok. I onda šta ću da uradim? Ja ću karakteristiku elementa, ovu nelinarnu, da linearizujem. Kako ću to? Pa ovo je Taylor. First order. I ovde ću da dobijem rešenje koje je nešto bolje. Aha, nešto bolje rešenje. Dobro. A onda ću da pročitam koliko je U3 u tom nešto boljem rešenju. Sljedeći korak je da za to U3 ovde ponovo razvijem u red moju karakteristiku elementa i ona će da mi se preseče ovde negde što već teško može da se crta i bit će još bliže rešenju. Dakle, šta je suština? Ja ću da lupim nekakvu vrednost, to će bude početna vrednost. Onda ću u toj početnoj vrednosti da razvijem karakteristiku elementa u red i da aproksimiram karakteristiku elementa linearnim elementom. Onda ću da rešim kolo. Dobit ću koliki je napon tog elementa, zbog modifikovane nodalne analize mi je tako zgodno, može i za struju da se generalizuje. I onda ću u okolini te nove tačke da razvijem u red. I na kraju to bi trebalo da iskonvergira. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da ja neću da koristim karakteristiku elementa u konkretnom slučaju da je i3 jednako is e na u3 sa vt minus 1, nego ću da koristim neku drugu. Ali ta druga će mi biti zavisna od tačke u kojoj ja rešavam kolo. Dakle, ovu tačku ću da označim sa k, a ovu tačku ću da označim sa k plus 1. Dakle, to je sledeća tačka. To je sledeća tačka u kojoj ću ja da vršim razvoj nelinarne karakteristike u redu. Ok, zašto je dioda zgodna? Zato što se lako razvija u redu. Dakle, kaže ovako, mene interesuje I3, karakteristika elementa, za K plus 1. Šta će ona da bude? Ona će da bude I3 od U3 u tački K
pa će onda biti plus, šta? DI3 po DU3 u tački K, a onda će biti ovde UK plus 1 minus UK. Jer sam u tački K izvršio razvoj u red. Dakle, ovo je tipičan Taylorov razvoj u red, ništa više. Ok. No big deal, nema pitanja ovde. Šta to znači? To znači sledeće. Ova, ja sad imam novu vrednost, to je K plus 1, to je ova tačka ovde, i imam tačku K, to je tačka u kojoj razvijam u red. K plus 1 će biti rešenje kola. Prva tačka ne mora da bude ni rešenje kola, baš me briga. Dakle, ta prva tačka je samo inicijalno razvijanje u red vaše karakteristike elementa. Ok, dakle, to će gledati ovako, I3 zapeta K plus 1, da je jednako. I3 od U3 u tački K, to će biti IS, pa onda ide E na U3 zapeta K, VT, minus 1, ok. Dakle, kao što vidite, ovaj prvi parametar zavisi samo od U3 zapeta K. Dakle, ne zavisi ni od čeg drugog, zavisi od neke konstanti koje opisuju element i od lupljenog, pretpostavljenog U3 K. Plus, izvod I3 po U3, dakle, aha, ovo će da otpadne ovo. Dakle, to će biti IS sa VT, E na U3 zapeta K, U3 zapeta K sa VT, tako, to je neka transkonduktansa, i ovo ovde je opet neka funkcija, dakle ovo je neka funkcija od U3K, ovo će biti neka druga funkcija od U3 zapeta K. Puta U3, U3, K plus 1, evo da mi fale trojka, 3K plus 1, evo da mi fale 3 zapeta K, izvinite za to, U3 zapeta K plus 1, minus U3 zapeta K. Ok. I ajde sad da raščlanimo šta je ovde šta. Ovde imate nešto što zavisi od U3K plus 1 i nešto što su sve poznate veličine. Ajde da ih razdvojimo. Dakle, I3 zapeta K plus 1 je jednako. Pa ajde da vidimo šta ne zavisi od K plus 1. Dakle, IS E na U3 zapeta K sa VT minus 1. Zatvorim zapet. Pa onda ovo, što množi ovo U3K, dodamo ovde. Znači, bit će minus IS sa VT, E na U3 zapeta K, sa VT, U3 zapeta K, i onda ide još plus I S sa VT, E na U3 zapeta K, sa VT, puta U3 zapeta K plus 1. Dakle, aha, šta sad ovde imam? Ovde imam nešto što mi se javlja svuda. Dakle, ovo ovde, ovo ovde, šta kaže vreme, opet se probio vreme, i ovo je jedno, da kažem, poslednje jednačine, neće onda da širi dalje. Dakle, šta je poenta? Sada ću hteti ovo da prepevam na ovako nešto. Da mi je ovde struja I3, K plus 1, ovde će biti plus minus U3 K plus 1. Onda imam jednu komponentu koja ima fizičku dimenziju struje, to je ovo i ovo. Dakle, ta dimenzija struje, to je jedan strujni izvor. To ću da označim posle. A ovde imam jednu struju koja je proporcionalna U3 K plus 1. Aha, U3 K, to je otporno. I ovo će mi biti neka struja ID zapeta K, a ovo će mi biti GD zapeta K. I na taj način ste vi sa jednom paralelnom vezom strujnog izvora i provodnosti predstavili diodu. Rešite kolo. Dobijete novi napon na diodi. Razvijete ponovo u red. Rešite kolo. I ta rešenja, ako je sreće, će sve više da se približavaju, da konvergiraju ka jednoj tački. Hopefully, a ne mora da znači, ta tačka će biti vaše rešenje kola. Ali više o tome na sledećem času.